Tako je. Ovo danas, sad je pasti. Ti sad čuti, sad ona priča. Ti čuti, šta si ti pričao, da ste šili guzicu i sad je sam ja sve sa što sam rekla da stvari k. Loša mi sad što. A sam u puj. Puj si ti. Ovo se rekla, ovo sam dobio. Hoću gore, tek pakao ću sjedi. Ako je da pakao, tako je. Je to ovo? No, ne uzi sve ga uzi. A vrati se, gledao. Skakali su u društvu. Samo mi to. Vrati se, gledao ću, vrati. Ajde, evo ovdje, kada. A mi je, šta se svađate sad? Pa ne, govorim da su mi ošivali sanje, su govorili da mi da mi fali H i govorim da mi treba terapija. To je okej, od drugarice za godinu 3 mjeseca je bilo. I gine mi taj. Ti ginuo. Ne gineš ti za mene sigurno. Da, ne trebate. Zna se za kim ti gineš i za rad. Ne, ako je ovo je ako ono što se gleda sanje. Ja ovo nisam. I najmanje smo u tebe sviđi. Majo. Ali dobro, to si ti, ti pokazuješ ko si šta si, ja pokazujem ko si šta. Tako, i nema više razlog. Gledam ti sad upravo sebe i ono... Neće biti razlog, pošto za ušivanje k, za bolestnik, iz toga teče. Ooooooo! I govore, ko je ono? Sram ti bio, uj. Nešto slatko. I meni treba nešto slatko, nije mi dobro, ljudi, bez jebanci. Tu sam je. Jabuku imaš slatko, po moja baba. Ja sam tu da pružim što ne mogu. Ja mi jedan od žena. Da se menjam iz korena svaka na gore je pa. Kad je meni Luna rekla... Jo, to je taj klip najjači kada... Rožero, vidi nju, ti ne nudiš, brate, mi se kukamo, ja kukam svaki dan. Koliko sam kukala? Ti, ti. Sve sam pojela. Kunem ti se sve. A od drugara, a sve sam pojela, kunem vam se. Sve sam pojela. Sve sam pojela, nemam nijednu čokoladu. Pet čokoladica. Ja jako, ako jako, jedno. Pa ne mogu da im nije moja. Jedu jafu, brate, pa neću... Nisam ni ja dobila jafu. Ja sam tražila slatko, nisi mi dala. Jednu jafu. Ne, kesu, jednu, pala, jednu. Jednu! Što mi nerviraš. Znači, matora, ti jaficu. Ja ću jednu uzeti. Marko Miljković je generalno bio glavni upravnik u svemu. Ja, brate, stojim, a nas su pre toga intervjuisali. Mi idemo, Rešička i ja, idemo polako i vidimo što se dešava. Mi vidimo kako posta rekli nam ovi iz premijere, nas intervjuisali. Su ovi skočili, služe, a ne možda dođeš. Ja ne znam kako su oni to počeli. Drugar, i kupaš? Ne. Ja se kupala. Ne, ali spustili su čupi. Nijo. Mi stojimo same, nema nikak. Za mene ti ljuna. Ni cigare, ni ovo, ni ono. Nova se mi prate. Ja srušila dosta. Voli me, voli. A ti mi kažeš, idi se leči. Vivian ti pruža utjehu. Jaždaja! Ja, ti mene pljuješ celu emisiju, brate, ja postala Aždaja. Sram te prebila. Rekao mi Uroš da sam postala Aždaja i da to nije okej što Aneli razi. I to da pominje osoba s kojom se družim 3 mjeseca. Pa mrš tamo ti. Jer govoriš, ja ću ti malo i ićiš napu i što ću ti raditi. Ja se ne bojim. Krikove ovdje, pa bježiš, hoćeš bježati. Kome ćeš ti to raditi? Kome? Ti si mene, ja sam šokiran tu mislim. Dobro, počeo si da pevaš pesma. Ja sam šokiran, dobro, matura, ti što radiš, znači ne moja drugarica. Ja sam družila 3 mjeseca. Vi se mešate u moju drugarica. Ti si pjevao stanije pjesmu, sad pjevaš tu drugarice, lažiš se. Mar džukelo jedna.
A to si ti. A ovi ljudi lošo odlučuju na tebe, jer ovo ja tebe ne prepoznam. Kako se ponaša, tako bit ću moraš to. Ja tebe ne prepoznam. Ja tebe ne prepoznam. Da ti mene pominješ u šivanju. Da ne znaš celu priču. U šivanju ti ćeš nekome da govoriš. Da. Da. I ne znaš celu priču. Eto, Bazak, ti samo sprdi. Samo se sprdi. Ne znaš priču. Uraš, ja ću ga da rešim. Ali on je stvarno fur. Ovo je bolje. Udarili na tebe. Evo, imaš... Išao sam dobro, sredi ti pošli sve hijene, Uroš. Išao sam dobro. Uroš, imaš tatijači koji aplodiraju. Imaš tatiste koji gledaju aplodiraju. Ja mislim da je tijet učpiv. Ba ne daju ja. Ne daju me, koje piri moga katastrofa. Jesi li ovi to ne odželjamo? Šta? Ej, jesu. Eto. Ovo je znači katastrofa, nema je neko bolje.